Za sada ne postoji nikakva opasnost od poplava na teritoriji Vojvodine, rekli su prilikom obilaska centralnog magacina za skladištenje opreme namenjene za odbranu od poplava pokrajinski sekretar za vodoprivredu dr. Vuk Radojević i direktor Voda Vojvodine Slavko Vrnđić. Sva ova oprema je vredna, upotrebljiva, korisna u okolnostima za ne daj Bože. Dakle, u ovoj situaciji da počnemo, aktuelna je priča o odbrani od poplava, međutim, uveram vas, znači, kao direktor javnog vodoprivrednog preduzeća, na čijem sam čelu i koje je zaduženo upravo za taj segment bezbednosti ljudi i imovine, da vodimo računa o svom poslu i da su građani i imovina bezbedni. U Pokrajinskom sekretarijatu za vodoprivredu ističu da su preko projekata prekogranične saradnje obezbedili značajna finansijska sredstva i opremu za odbranu od poplava. Danas evo ovde vidimo opremu koja je obezbeđena iz projekta Ember, dakle oko 440.000 eura vrednost nabavljene opreme. Međutim, ja moram da napomenem da smo mi kao Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu od 2016. godine, kada je formirana ova pokrajinska vlada, intenzivno krenuli u pripremu dokumentacije za učešće na prekograničnim IPA projektima, pa smo tako dobili projekat zajedno sa partnerima iz Mađarske, projekat Vasitka, preko kojeg nabavljamo 2.500 metara mobilnih brana za odbranu od poplava.